problem zagađenja životne sredine. Znači, tu se rađa jedan paradoks, jer ja sam inače ljubitelj ljudi, a ovde je konkretno odgovoran čovek za to što meni smeta. Znači, živimo u 21. veku i potpuno mi je neshvatljivo da neko nije osvestio da ne treba da baca papiriće od žvake na pod ili na ulicu ili plastičnu kesu ili neku ambalažu od hrane. Znači, čovek, tužno je što je čovek na tom nivou svesti da nije ukapirao da time što zagađuje planetu, zagađuje sebe, zagađuje svoj dom, jer mi živimo na ovoj planeti. Pre neki dan sam bila na reci i potpuno sam se zgranula šta sam videla u Plićaku uz obalu. Znači, to su bile ambalaže plastične od flaša i čak je bio deo automobila. Ko još baci deo automobila u reku? Znači, eto, to je recimo problem po meni, da ne pričam sad o industrijama i o velikim korporacijama. Ja pričam sad o pojedincu, o čoveku, da krenemo svi od sebe, znači daj sad neko svako da uradi nešto malo za svoju sredinu. Rešenje iz mog ugla je nešto što ja inače ne popularizujem, a to je sistem kazne. Znači, ja inače ne volim sistem kazne, više volim sistem nagrade, ali mislim da, s obzirom da vremena nema na pretek, a da je proces osvešćivanja stvar koja uzima vreme, znači, da bi se čovek osvestio, potrebno je mnogo vremena, a mi nemamo toliko vremena, mislim da, nažalost, mislim da je naš čovek, pričam sad o Srbiji, naviko da nešto sprovede u delo, jedino razume tako što ga rebneš po džepu. Kompromisa ne sme biti u sprovođenju kazne. Znači, svako ko prekrši mora da plati i mislim da ne treba da bude gradacija u cenama u tom delu oko plaćanja. Mislim da i za papirić od žvake i za deo automobila u reci mora da se snosi ista kazna.